Slušaj, pre početka klipa, samo bih želao da te zamolim, znači stvarno te molim, od sve srca te molim bre, znači molim te, eto, molim te. Evo vidiš ovaj link ovde što se pojavio ovde, e, uđi na taj link, ili ako si na telefonu imaš dole u deskripciji, odmah prvi link tu. Uđi u taj link i kao što vidiš ovde na ekranu šta bi trebalo da uradiš, znači scrollaš dole, nađeš mene. To jest ime mog kanala Clash of Srbija, štikliraš me i ideš dole submit. Stvarno bi mi značilo, znači stvarno bih želeo da budem pozvan na sljedeće Bakatiju festu, na ovome nisam bio pozvan nažalost, ali nema veze, evo potrudit ću se, to jest, ajde ispunite mi tu želju, ja svaku želju vašu ispunjem, snijam stalno i to. Dobro, sad ispadam kao neki debil da vas molim za takve gluposti. Ali eto, meni to stvarno znači, vama je to jedan klik tamo i to je dva samo da nađe, to je tri, znači uđite na link, drugi je da štiklirate i treći da tamo ono, odradite. Tako da, stvarno bih želeo budem pozvan, vi glasite, znači možete i više youtubera da štiklirate, ali obavezno tu ubacite i mene. Tako da, već sam vam oduzao minut i pol od klipa, vidite koliki sam smarač, ali nema veze, znači... Hvala vam puno ako ste glasali i ajmo u klip. Pa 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 pa. Desti p***. Zajebam se, znate one seljake kad tako snimaju klip ono, na početku. Desti pičke sinovi, aha, Šalim se ljudi, danas ljudi igramo Clash Royalčić. Royalčić Clashić, Lećić Lešić, Rećić Klarašić, Royalčić, Amo jedan ovde poz, da vidimo da li će neko da se javi. Danas ljudi šta, o čemu se radi, o čemu se radi, prvo da objasnimo, lepo je ne da kenjamo, znači o čemu se radi o ovom klipu. Radi se o tome da mi igramo Clash Royale, da, prvenstveno to. E, druga stvar koju radimo jeste da napadamo troll dekom, to jest troll tank dekom, ili tank troll dek. Rima. Tank Troll Deck, može za sljedeću pesmu, ova rima, zapišite tamo pa me podsjetite uvijek u komentarima Tank Troll Deck. E sad, znači ovo je tank, znači razumijete sve, uglavnom tank karte, osim ove tri, ostalo je sve tank, pa vidjet ćemo kako će to da odreaguju u napadu, ne znam šta će se bude, evo pozdrav za Damjana i pozdrav za Luka Full TV. Full TV sam rekao, what the fuck, nema veze. Idemo mi da probamo taj troll deck, ne znam kako će da bude, ovo ću da uredim pošto mi ovo treba za ovaj, onaj moj deck, najbolji deck bukvalno. E sad idemo pa da vidimo kako će da bude sa ovim deckom. Međutim, znači, pošto je challenge, znači nemojte da očekujete neku pobedu. Tako da, ali dobro, nadajmo se. Samo se ti nadaj, Vlado, samo se ti nadaj. Okej, bacila je princez. Ili baci jo princez, ne znam šta je. Super, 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 ništa posebno. Ovdje je sve lagano se skida. Ti se smešiš, ja se smešim. Ja ću ti bacim Giant Skeletona. Na levi len sam bacio Giant Skeletona. Gledajte, gledajte. Počinje pesma, ljudi, brate. Jo, princ. Nema vas. E, zašto, zašto? Nije stigo ovaj Giant Skeleton do kule, znači, sranje. Nema veze, nema veze. Nema veze, Vlada će sve to da trpi i da istrpi. Nema veze, Vlado, nema veze. E, sad si ga najbo, Valkyrie neće se vrati, meni će oda kula, super. Super. E, super, super! A super! Ajmo malo ovog Royal... Uff, mamu ti tvoju. No problemos here. Idemo, go prince, go to die. Ok, thank you so much. Ok, sad idemo ovako. Međutim, on sad sigurno ima nešto, neku karticu da baci. Daj Bože, ne... A kakva sranja bre, kakva sranja. Joo, šta baca čovjek. Sve karte do karte. Ajde malo da se usredsredimo na igru, a ne da kenjamo samo. Znači sad ćemo da ćutimo ceo klip i gotovo.
Šalim se ljudi, i sad si mi bacio Minera, sad si našo da mi baciš Minera. Jer si sad našo da mi baciš smrdljivog Minera jebenog. To je to, to je to, nema šta da baciš, nema šta da baciš. Ma ne, nema šanse. Nema šanse. Evo, ja vam kažem, nema šanse. Ma gde si našo da napadaš ovog debila, jebote. Nema šanse, nema. Ajde sad, Royal Giant. Your turn. Now. One. Pogledajte, možda i mogao Royal Giant da sruši ovo. Možda, ali nije. Hog je usro celu bitku. Okej, ovdje pozdrav za Bananicu, Kinga, pozdrav za Andelkoa. Potraz za Andelkoa i tako to. Ajmo još jednom, brate, ne možeš tako, brate. Znači, ako izgubimo dve ili eventualno tri, ako igramo treću, onda možemo da proglasimo ovaj dek kao troll dek. Ako uspemo da imamo jednu pobeđinu, onda ne mora da znači da je troll dek. To samo znači da ja ne znam da igram. Šalim se. Sad ćemo sada radimo. Bacimo Valkirije. Oh my god. Dobro, lepo je odradila Valkirija Poslić. Ali mi nismo lepo odradili Poslić. To uopšte nismo lepo odradili. Dobro. Nije... Jo, brate, gde si našao ovo da staviš u dek? Pa da si ti normalno. Kaži mi, jesi normalan ti dečko, jel? Ajmo ovako, Giant-a, pa šta bude, bude. Kakav ludak je, evo. Lik je lano bacio. Imao je ovu kartu s tri musketara, jel? Kako se već zove to? Lele, al mi ruši! Kakva kombinacija, brate. Znači, sad sam zaboravio kako se zove karta. To sa tri musketara. I Lumberjacka, kombinacija razbija, brate. Okej, nema šanse, ovaj je još bolji sa ovim dekom. Onaj dek je malo smo, da kažete, mogli smo nekako da se izborimo. Ali sad, sa ovim dekom koji ovaj dečko ima, nema šanse. Evo, vidite i sam. Meni će da ode bukvalno obe kule. Ako ne prvo glavna, ne znam ni ja šta će da bude ovde, ali ovde bit će havarije, da znate. Biće havarije, joj brate mili. Jebote šta radi. Nema šanse, what the fuck, pogledajte ovo. Fuck. Nema šanse. Dek je troll. Znači možemo da kažemo da je troll. Ajmo da probamo da izmenimo nešto. Barem nešto, sad ćemo da vidimo šta bismo mogli da ubacimo. Znači, jo. Da li da izbacimo jednog tanka i da ubacimo nešto. Možemo umjesto Royal Giant-a da ubacimo. Razmišljam da li Mega Minion-a. Ja mislim da nije loše da stavim Mega Minion-a. Da. Ajde baš vidjet ćemo kako će da prođe sa Mega Minionom umjesto Royal Giant. S obzirom da je dosta sad jeftiniji dek, ali ne mora da znači da je i pobjednički dek. Tako da, ajmo mi da proverimo sad ovo. Ponovo imamo, koliko imamo sad? 4?
4 tenka, tenka, kako sam rekao. Jebote, šta mi baciš ovo, znači, najviše mrzim kada mi baci ovo. Dobro, lepo odrađen, nije loše. Najviše mrzim ovu princesu, znači to kad mi baci. Pa to, ja ne znam. I ona će sad bukvalno da mi skine pola. Gle, pola mi skinula. Uele. To je najgore, znači, princes, dosta bi volio da imam princes, zato što stvarno je OP. Ali, nikad ne volim ako ima protivnih princes. Okej, okay. Nju si roknula. E sad, šta ti preostaje da odradiš? Preostaje ti da pobediš. Ništa drugo ti ne ostaje. Samo da pobediš, to je jedina stvar koju bih htio da radiš. Ali ti si sjebala sve. Ok, idemo... Da li John Skeleton? Ajde John Skeleton, ajde polako. Aaaa, super! E sad... Ajde, tako može, pa šta bude. Ali, mogu se klanit da će da baci tako. Znači, tako sam znao da će da baci. Znači, lik obavezno morao da baci ovo. Okej, idemo peka. Ja se nadam da neće da sada ima ovu skeleton armiju. Ja mislim da će biti sada... Juuu. Ovi bi mogli bukvalno da mi dokreću skroz. Da nisam bacio Valkyrie. A nema, on sad ima 100% skeleton armiju. 100% ima. Tako je, da. Tako sam znao. Ovde mora Giant Skeleton da ih reši. Tako da ljudi, kao što možemo da primetimo, ponovo nećemo da dobijemo ovo. Bez obzira što smo prelili samo jednu kartu, ta karta ništa ne znači. Kao što možemo da vidimo. Ta karta ništa ne znači, samo nemoj da izgubiš baš sve, brate. Nemoj sve tri. Dobro. Bitno da smo samo jednu. Možda je sad malo bolji dek čim smo samo jednu izgubili. Jednu krunu. A kurac ćemo jednu, sad ćemo sve tri. Sad ćemo sve tri. Pa da. Dobro, nećemo, nećemo, dobro. E, sad bi Peka možda uspela da rasturi ovo. Gledajte, tu su arčetke. Joo, što mi nisi dao još 20 sekundi, zašto? Daj bre, jebem ti ovaj Royal i sve da ti jebem. Nema vez, nema vez. Ovo je jednostavno bio challenge, tako da izazvaću za ovaj challenge, znači bilo kakav deck da izabere, samo da je tank, da ima 4 ili 5 tankare. Tako da, to je to što se tiče ovog videa, ja se nadam da vam se svidao, ovako, znači izazvaću, brate, rekao sam izazvaću i krenuo sam za Ošankli, znači strašno. Ovako, prvi na listi je, to jest prva na listi je Kovalska, nadam se da ćeš da prihvatiš challenge, zatim Gebros, Gebros i iJohn. Znači, vas troje izazivam da odradite ovaj challenge, ne znam kako ćete da odradite. Nadam se da ćete da odradite bolje od mene i da ćete imati neku pobedu. Tako da, to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da se svidio i mi se vidimo u sljedećem klipu. Ja se nadam da ste glasali i nemojte da mi iznenadite. Subscribe, like, share. Pozdrav.